sam ti da nećeš imati problema. Jel se Foxy uopšte pojavio u hodniku? Verovatno nije, samo me interesovalo. Kao što rekoh, od uvek mi je bio favorit. Pokušali su da ponovo naprave Foxija, znaš. Mislili su da je prethodni bio previše strašan, pa su ga redizajnirali da bude više prikladan za decu i stavili ga u dečiju pećinu. Samo nešto da zainteresuje klince, znaš. Ali deca ovih dana prosto ne mogu da ne čačkaju nešto. Osoblje bukvalno mora da sastavlja Foxija nakon svake smene. Pa su eventualno samo prestali da se trude i ostavili ga kao neku atrakciju u vidu slagalice. Sada je samo hrpa delova. Mislim da ga zaposleni zovu nešto tipa mangle, neki engleski izraz. Da, pre nego što prekinem, hteo sam da te malo rasteretim što se tiče glasina koje si možda čuo u skorije vreme. Znaš kako te lokalne priče krenu i zaborave se kasnije, a ne znače ništa, realno. Mogu lično da te uverim da šta god da se dešava sad i koliko god to tragično bilo, nema nikakve veze sa našim preduzećem. Sve su to samo glasine i spekulacije. Ljudima je zapelo za pare, kontaš. Naš čuvar u dnevnoj smeni nije ništa neobično prijavio, a on je u smeni od otvaranja do zatvaranja lokala. Dobro, Elem, drži se ti tu, pa se mi čujemo sutra.